Izuzetno visoka stopa kriminala u Novom Sadu i nizak nivo bezbednosti Novosađana uz skoro svakodnevne napade i pucnjave, pa čak i na policajce, i više je nego jasan pokazatelj da je neophodno postići minimalni konsenzus svih političkih činilaca o načinu rešavanja ovog problema. Demokrate navode da svi treba da bezbednost građana stave iznad stranačkih interesa i da se prošlonedeljni izveštaj sa ulica Novog Sada više nikada ne ponovi. Odbornici Demokratske stranke u Skupštini grada, koji su izabrani od strane građana da njihove interese zastupaju, su odlučili da pošalju zahtev, i to na adresu predsednika Tomislava Nikolića, premijera gospodina Ivice Dačića i prvog potpredsednika vlade gospodina Aleksandra Vučića. Taj zahtev će se odnositi na rešavanje po nama tri ključna problema koji se dešavaju u gradu Novom Sadu, a onemogućavaju normalan rad policijske uprave u Novom Sadu. Demokratska stranka poziva sve stranke da se priključe zahtevu, da se izvrši pritisak i da se reše tri ključna problema u našem gradu. Prvi je imenovanje načelnika policijske uprave, drugi je povećanje broja policajaca na teritoriji grada shodno potrebama građana, kao i da se otvori i osposobi za rad policijska stanica na novom naselju.